sašiven. Predsedniče, ukoliko bi nekim slučajem došlo, recimo, do promene vlasti... Atentat, atentat. Da li bi ti bio spreman, predsedniče, da staneš na čelo patriotskih snaga u političkom smislu? Pa da se ipak zagrlimo, a? Idemo direktno u glavu. Kako si mislio? Snajper. Naći ćemo poziciju, moramo. Čekaj, ko će da... Lafovski. Nema poljaka.